Predškolska ustanova Jelica Stanojvuković-Šilja iz Šida danas je po prvi put otvorila celodnevni boravak za grupu od 20 mališana u jednoj seoskoj sredini. Kukujevci su selo u kojem se u poslednjoj deceniji beleži najveći natalitet u Šidskoj opštini, a pored toga ovde uspešno posluje nekoliko privatnih pogona, tako da je otvaranje produženog boravka u ovoj sredini pozdravljen od strane roditelja. Meni je velika pomoć zato što imam njih tri koje idu u ovaj vrtić. Njih dve u celodnevni i devojčicu u poludnevnom. Da li ste vi zaposleni? Da. Znači puno, pogotovo za roditelje koji su zaposleni. Mislim da je jako korisna stvar. Učionicu produženog boravka otvorio je predsednik opštine Šid Predrag Vuković. Opština Šid prepoznala je potrebe svojih stanovnika i izašla u susret zaposlenim roditeljima, te na taj način podržala porodicu kao osnovnu ćeliju društva. U cilju usklađivanja rada i roditeljstva, mi smo danas u selu Kukovec otvorili celodnevni boravak za decu uzrasta od 2 do 6 godina. Ukoliko bude potrebe, naravno, dece, to ćemo učiniti i ostali seli u našem. U ovom objektu ukupno je 76 mališana raspoređenih u tri grupe sa kojima rade četiri vaspitačice. Jedan od prioriteta predškolske ustanove Jelica Stanojvuković-Šilja jeste stvaranje boljih uslova za rast i razvoj dece i pružanje podrške porodici. Evo prvi put od 1971. godine, od kad je osnovana predškolska ustanova, je otvoren celodnevni boravak u seoskom mestu. Spojili smo mere populacione politike, odnosno roditeljstvo i rad. Obzirom da smo razuđeni od nekih 50 km u proseku, roditelji moraju 20 do 30 km da putuju, da ostave decu, pa zatim da idu na posao. Evo, mi smo obezbedili u Kukujevcima, radi Big Bula, radi ostalih fabrika u blizini. Imamo upisane dece iz Kuzmina i iz Erdevika. Nadamo se još. Prema stihovima dečije pesme, deca su ukras sveta, ali i naša budućnost. Zato je neophodno pružiti im podršku i osnovne uslove za bezbrižno detinjstvo. Otvaranje produženog boravka u Kukujevcima gest je pažnje i ispunjenje obaveza na Svetski dan deteta.